Prijatelj ove epizode je Febi. Krećemo od situacije gde je čovjek došao u servis i ima problem sa kočnicom. Samo je to rekao. Nešto mi ne radi kako treba i mehaničar je zatekao ovu situaciju. Pa nažalost, kočini cevi su mu istrulile. Pretpostavljam da je smislio ovo idejno rešenje da će sa gumenim crevom da provede ulje od glavnog kočinog cilindra ili centrala ABS-a do točka ove, što je suludo. To je pritisak od nekih 200 bara. I ovdje vidimo čak i vidimo vazduh. I vazduh, apsolutno. Ovo je suludo što je uopšte ne funkcioniše. Prvo zato što ima i vazduh, zato što gumeno crevo menja oblik na pritisku. Znači vi biste tu imali, da kažem, vazdušastu kočnicu. Generalno to ima smisla ako biste vi stavili teflonsko crevo koje je namenjeno za kočine sisteme, ali ovo obično gumeno providno crevo, ovo je suluda priča, mislim. On je stavio, pretpostavljam, da mu ne curi po podu, eto to je samo uspeo da reši, ali što se tiče kočnice i to. Dosta često se dešava, jer recimo i na vozilima koji su uveženi iz Švedske, Norveške i to, da im kočine cevi, da kažem, izrađaju i to. Koji materijal mora da bude? Sad, na pojedinim vozilima imaju aluminijumske cevi, negde su bakarne, a negde su čelične. Ali nikada nisu gumene. Mislim, gumena creva vi imate, da kažem, na pregibima između spojka, recimo između kočinih čeljusti i, da kažemo, metalnih cevi, vi imate gumeno crevo, jer on mora da bude gibljivo. Kako vozite, točak ide gore, dole. Naravno, to je impregrirano, to je specijalno gumeno crevo napravljeno za kočnice. Znači, ovo definitivno nikako. Ćao ljudi, dobrodošli u novu epizodu Ko ti je ovo radio. Ovo je naš novi format na Turbo pričama gde ćemo dovoditi razne stručnjake iz oblasti automehanike, limarije, detailinga, dizajna automobila. Moj zadatak će biti da pronađem neka jako, da kažem, čudna rešenja koje ljudi primenjuju. Sa nama je danas ponovo Kamenko iz servisa Kameni. Njihove podatke o servisu ćete naći ovde. I Kameni, hvala ti ponovo što si sa nama ovde. Opet je bolje našao. Stvar koja vas mehaničare najviše nervira, ja mislim, je kada vam dođe neko i kaže, slušaj, ja sam ovo probao ili neko mi je ovo radio, ajde vidi ako možeš to da dovršiš. Koliko često se dešavaju te situacije? To je ono, radili kum i ja. Da. I vrlo često se susrećemo sa tim. Šta je bilo poslednja situacija tako? Pre neki dan je došao čovek, na Volkswagenu je pokušao sam da menja pozadi sjelice za stop svetla, za ne znam šta, i onda je ušao u garažu i kaže, ovi iz Volkswagena nisu normalni. Ja kažem, što? Zamisli, budale su stavili, kaže, sve jednopolne sjelice. On je sam povadio to, stavio dvopolne sjelice, iako nikad nije čuo za kan komunikaciju i nije čuo da je jednopolna sjelica rešava sve. On je napravio takvu zbrku sa kolima, tako mu je kompjuter odlepio. Znači, doduše, on je to nama rekao posle 45 minuta istrage, zašto gore sve lampice, zašto se pale brisači sami. To je bila ona situacija, ali meni su rekli da to može se ubuđi. Pa on je to gledao na nekim forumima, nešto, pa je onda sam krenuo. Ljudi koji se, da kažem, bave tim forumima, imamo i ljudi koji znaju šta rade i imamo ljudi koji čuju pa prepričavaju. Ali da bismo mogli da kažemo da su najveći neprijatelji automehaničara zapravo forum entuzijasti. Ranije sam se ja onako potresao, onda dođu ljudi kao, majstor, ja sam na forumu vidio i donese delove za zamene. Iako ja znam da to nema veze sa kvarom koji oni imaju. I onda sam se trudio da ih ubedim da ovo da ono. Međutim, digo sam ruke od toga. Doneli ste delove, sami ste dali dijagnostiku. Da, sam. Okej. Uzmem, promenim. Pa majstore, nije to. Sam se lepo pitao. Pa jest. Molim lepo. Da, to je pošteno po meni. Inače, mi se trenutno nalazimo u studiju Infinity Lighthouse-a, a kad smo već tu, hoću da vas podsjetim na njihov shop, gde možete naći razne zanimljive knjige, kao što su knjige o Markezu, Kimi Raikonenu, Schumacheru, Seni, pa ako hoćete da poklonite nešto sebi ili drugima, obavezno bacite pogled. Prošli put sam te pitao šta voziš, sad smo rekli BMW 320, to je E90, tako je. Ali imaš još jedan auto, tako? Da, trenutno vozim Škodu Fabiju, 1.2 benzin, 3 cilindra, 2003. godište i odlične. Inače, Car Vertical ne savjetujem ljudima da proveravaju ako je negde auto stariji od 2005. 6. godišta. Baš se retko dešava, posebno za tako jeftinije automobile kao što je tvoja Fabija. Ali ajde probat ćemo, daćeš mi posle broj šasije pa ćemo da proverimo i nju da vidimo šta se dešava. Kao što sam i pretpostavio, za Kamenkovu Fabiju nismo našli ništa, jer je auto 2003. godište, ali ovi prazni izveštaji mogu da vas zadese i kod novijih automobila. Jednostavno desi se da auto nije bio održavan u servisu koji ima digitalnu bazu podataka, nije nikada lupan i u tim situacijama Car Vertical ne može ništa da vam pruži. Međutim, to ne znači da ste bacili pare. Slobodno im možete poslati mail i dobit ćete zamenski izveštaj koji se može iskoristiti za neki drugi auto.
Ok, idemo na sledeću situaciju, a to je isto nešto što mislim da se često dešava. Reparacija slomljenog diska. Mislim da je ovo neka Indija u pitanju ili neki Pakistan. Ja se divim njima kad uzmu kamion, pukle osovina, oni nogama drže osovinu, drugi seče, brusi, to je fantastično. Ono što me brine najviše kod ove popravke je što mi ovo deluje kao najtanji disk na svetu. Znači ja ne znam, vidjet ćeš u jednom trenutku, to je izuzetno tanko i ja ne znam koliko to uopšte može i da potraje još. Očigledno da njima to zlata vredi. Čim se ovoliko truda potroši da bi to nešto reparirao i napravio. Neverovatno. Da opcija B ne postoji. Da. I viš on je napravio navoj. On je zavario onu pukotinu. Da. Evo sad je i porovnao. To je čak i ostalo, sad ćeš vidjeti. To nije savršeno, ne izgleda savršeno. Vidiš da je završna obrada dobra. Da, ali pogledaj tamo u onom ćošku. Da, vidim. Eno vidiš. Ma vidim, ne znam. Znaš, on nije ravan, niti može ikada bude ravan. Evo, izbušene su rupe i to je spremno za montaž. 115 možete. Suludo komentarisati ovaj video, mislim. Kad su kočnice u pitanju, ja sam više za to pre parkiraj auto, nemoj voziti, nego voziti neispravne kočnice. Što ćeš sebe ubiti, nego ubićeš nekog drugog. To je suludo. E sad, ako niste sigurni za kog proizvođača kočionih diskova ili uopšte rezervnih delova da se odlučite, ja bih vam preporučio da to uvek bude Febi. Kad god ste u mogućnosti. Baš skoro sam gledao cene diskova za svoj auto, pošto bi trebalo uskoro da menjam kočnice, i cene su maltene jednake kao kod ostalih renomiranih proizvođača. A uz to dobijam i 3 godine garancije i kvalitet koji je 100% jednak fabričkim delovima iz prve ugradnje. Kompletan asortiman delova možete proveriti putem Parts Findera, čiji ću link ostaviti u opisu videa. Imamo situaciju gde je čovjek došao u servis i prijavio je mehaničaru da mu auto iz nekog razloga štuca, dakle neće prima gas, a rekao je da je on pre toga skidao karter i sam menjao ulje. Ono što je mehaničar zatekao je sledeća situacija. Kada je odvrnuo šraf, imamo krpu koja viri iz kartera i evo, ovdje imamo ostatke koje je izvukao. Šta se ovdje desilo u stvari? Pa očigledno da je mu šuškao gornji deo motora da mu ne curi ulje dok je skidao karter i da je to zaboravio da izvedi. Ja sam imao pre par godina slučaj da su dovezli neku Opel Astru kod mene i kaže, majstor, izgubili smo grejanje u kabini i diže povremenu temperaturu. Ja sam sve pregledao, sve okej, ali pitam ja usisnu granu, benzinac je neki bio u pitanju, ona uvek hladna. Da skinem usisnu granu, da vidim šta se dešava. Oni su menjali sami usisnu granu i ima vod za rastlinu tečnost, oni su tu nabili krpu da im ne curi dok menjaju i samo su vratili, nisu izvukli krpu i jeste da je bilo tu sat, dva posla dok nismo otkrili šta je, ali moglo je izuzetno veća šteta da bude. Dobro su prošli. Šta bi savjetovao ljude da obrate pažnju da ne zaborave u takvim situacijama? Šta može da se desi? Pa generalno najbolje vam je ako za početak da pamtite šta koristite od alata dok popravljate vozilo i kad završite vozilo, to je još 15 minuta posla, 10, spakujte taj isti alat, gde mu je mesto i odmah ćete uvidjeti da ste nešto zaboravili ili ne. Pre nego što ga upalite. Pre nego što startujete motor, tako je, apsolutno. Sledeća situacija, čovjek je probao sam da odvrne sigurnosni šraf na felni i došao u servis sa točkom koji izgleda ovako. Ovo je ostatak šrafa. Negde je izgubio, pretpostavljam, onaj ključ. Sigurnosni, tako je. Da. I onda je mehaničar uradio sledeću stvar. A ti mi reci da li je on ovo dobro odradio ili... Nažalost, ovo se često dešava. Razbušio je navoj. Ovo je Amerikanan Jeep i on ima brezone. Da. Tako da je ovo suludo bilo bušenje. I prilično ga je dobro pogodio po sredini. Da. Često se ovo dešava jako. Ljudi vade iz nekog razloga te sigurnosne šrafove iz kola, ne znamo ni mi koga, onda zaborave kući, pa zaborave u garaži i onda izgube i eto ga veselje. Skoro smo nekog BMW-a radili, sva 4 šafa smo skidali sigurnosna. Sigurnosni šaf nije bio fabrički, obično imaju da se kupe, da kažem, ti neki setovi za majstore, gde imate neke specijalne alate i da kažem, ajde da ne u 90, ali u 80% slučajeva uspešno skinemo taj. Međutim, ovo je bio neki, nisam do sad vidio taj model sigurnosnog, najvratnije neki aftermarket. On je bio širok, a felna uska. Apsolutno nije bilo mesta, bilo gde da uđe trunka alata nekog i to i onda smo morali isto ovako. Dakle, nemojte gubiti alat za sigurnosne ključeve nikada. Imamo situaciju sledeću gde je čovjek odvezao automobil kod majstora i
trebalo je da se promeni ulje ili da se skine karter iz nekog razloga. I ovo je situacija, ono što je on zatekao. Isečen je most da bi mogao da se skine karter. Da, on je nosač trapa isekao da bi mogao da provuče karter. Šta je trebao da uradi zapravo da bi skinuo karter? Pa najčešće kod tih automobila, da kažemo, gde uzdužno motor stoji, za skidanje kartera iziskuje spuštanje prednjih trapa. To je Audi, BMW, Mercedes. Da li ovo može da se okarakteriše možda kao krivično delo, ugrožavanje tuđe bezbednosti? Jer meni ovo baš deluje nekako opasno. Pa mislim, ako je nosač trapa i isekao je most, to je, mislim, taj auto nije više upotrebljiv. Da. Mislim, može da se to promeni kao rezervni deo, ali po meni to nije za vožnju. Idemo na sledeću situaciju, a to je čovjek koji je došao u servis i rekao da mu ne radi sijalica za desni migavac. Jako interesantna situacija. I mehaničar je uspio da utvrdi zašto mu ne radi sijalica za desni migavac. Zato što je tu jedna... Check engine, čuvena lepa lampica. Da. Prethodni vlasnik je zalepio samolepljivu foliju crne boje preko sijalice gde se nalazi check engine, a do nje se odmah nalazi i sijalica za desni migavac. Jesi vidio to nekada da neko to radi? Da, brdo puta, da. Stvarno? Da. Najčešće je šta rade rastor instrumentablu i tu gde lampica od check engine, ne iščupaju, zato što su to većinom sada sve diode. Nego uzmu crno dikt masa, silikoni kanu preko nje i reše problem. Ja sam jednom prilikom kupio auto, Volkswagen Lupo je bio u pitanju. Non stop imam grešku, ne gori check engine. I sad ja skontam, pa nemam check engine lampicu, znaš, Tek sam kupio auto, znaš, i uzu odmah da pregledam, da vidim šta je kao uzme rastorin tablo, neko na koku unutra, crne dikt mase, pa kako će da si jedno. Gde si kupio auto? Na autoplacu negdje. To me zanimalo, ne znaš, od koga si ga uzeo? Na autoplacu, da. Pa to su autoplac priče. Pa, mislim, očiju mi, dece mi, znaš, kako krenu tako. Ja generalno uvijek se vraćam na onu priču, ja nisam nešto, da kažem, zagrižen po tom pitanju koliko je auto prešao i to, nego mene generalno interesuje kako je održavan auto i to. Ja imam neki auto u servisu, čovjek je prvi vlasnik, on je 2010. godište, on do sada ima nekde oko 1.700.000 kilometara. 1.700.000? Da, Volkswagen grupacija u pitanju, ajde, neću da... Ne, Volkswagen grupacija u pitanju. Prvi plivajući zamajci i prvi set kvačila smo menjali na 1.450.000, recimo, tako nešto. Što ne kažeš, koji je motor u pitanju? 2.0 TDI Comarel, da. Ništa, apsolutno. To je iz koje godine je to motor? 2010. A kako mi stanju auto ovako unutra i to? Unutra, pa kad bi ti neko doveo ovako do kola, otvorio vrata da gledaš interijer, ti bi rekao, pobre novo. Totalno je nekako, kako bi trebao, čovjek je onako lagan, smiren, smireno vozi. Možda po vozačevom sedištu, ali ja koji sam malo krupniji, pa ja oštetim tako sedište, sitnije onako, Nema da vidiš da su propali, da se iscepala sedišta, da je ručica menjača izlizana, ne, apsolutno ništa. Smireno vozi, kako bi ti rekao. Da, pa mislim da je to ključna stvar. Da, pa kažem. Prosto način upotrebe je, omogućava. Pločice, bez problema 100.000 km vozi. Bez problema 100.000. Mislim, to je sve već otvoren put. Da. On se uvek šali, ja stavim jednu, čašu na sred gepeka i kad stignemo u Minhen, ta čaša je na sred gepeka. Znači, nema naglih pokretovala ništa, znači on baš je ono. Sjajno. Ok, idemo na sledeću situaciju, a to je, čovjek je došao u servis i kaže, ne mogu da upalim auto. A situacija je sledeća. Šta se ovde desilo? 99% ovaj akumulator kupljen za azijsko tržište gde su manje kleme i onda su oni nešto poturali između te manje kleme i da kažemo da bi došli na standardnu veličinu. S obzirom da je došlo do različitih materijala, došlo je do oksidacije. Klasično priča, imao sam slučaj. Najčešće Toyota mogu da budu, skoro sam neku RAV4 imao, čovjek je kupio za azijsko tržište, to je manja klemica, a njegov je u stvari bio za evropsko, da je veća i on je sam poturao neke limčiće, pravio nešto i došlo je isto do ovakve oksidacije da je skroz istrulila klema. Mislim, nema šta. U suštini savjet je kupujte akumulatore koji su namenjeni za vaše vozilo. Idemo sledeća situacija, dakle, on je sam pokušao da zamijeni ulje i nije uspeo da odvrne filter za ulje i onda je pokušao sam da ga odvrne i to ovako izgleda. Pa mislim, dešava se. Ali on ga je zdrobio bukvalno, nije ostalo njega ništa. Najčešće se dešava na svakom, da kažem, filteru vi imate, piše lepo kojom silom bi trebalo da se stegne. Da se zavrne prvo. Tako je, najčešće na ovim filterima novih generacija gde vi imate filter u kućištu filtera, tu vam uvijek piše 25 Nm, to je 2,5 kg, verujte mi, to je ruka. Kako se ovo odvrne sad uopšte? Malo baš za skidanje filtera. Imamo raznih oblika jer nije na svakom autu isto postavljeno i isto pristupačno, ali mislim, rešava se. Da, to me zanima samo kako to rešava se, nije problem. Dakle, ovde bi savjet bio, nemojte pretezati filtere. Tako je, za početak nemojte
A drugo, ako ne uspevate baš da ga odvrnete, dajte. Jednom prilikom moj otac je otišao na odmor i došao neki drugar kod mene, kaže, aj par dana dok si sam u servisu, dok sam sam radio, ja ću ti pomoći malo. I radio je svoj auto, servis. Kao, mogu ja svoj auto? Može. Uradio on sebi servis na auto, sve to, i zove mene. Kaže, dođi da vidiš, kaže, nešto curi. Ja došao, on je filtar ulja, u pitanju bio pun, to 1.2 benzin. On je filtar ulja zavrnuo i toko je još stezao da je on nov filtar ulja, bukvalno kao limenko. Znači, ja sam stao i gledam ovako, pa to da si normalno. Ja te kaže, lepo pitan koliko da stegnem. Ti kaže, pritegni je. Pa ja kažem, čuče, vidiš da si ga deformisao, mislim, dokle. Tako da, generalno, ako niste stručni, to bolje platite nekom stručnom licu, nekom to odradi kako treba. Idemo na sledeću situaciju. Čovjek je došao i rekao samo, promenite mi rame. Ništa više osim toga, samo to je rekao. I mehaničar je zatekao sledeću situaciju. Sad moram ja da ti ispričam situaciju. Ode moj drugar u Prokuplje i kupi BMW-a E36 kupe. Nije M, ali ne znam da li je bio 2.5 benzin ili tako nešto. I dovezu ga on iz Prokuplja, kaže, bato, kako leži auto, kako ide auto. Ovaj drugi priča s njim što je išao, nije normalan, on beo, i ajde da ga podignemo, da ga pregledamo, tome ima 20 godina, tačno. Mi podignemo, pregledamo auto, a oni, silni blokovi su im stradali i oni su drvene kajlice napravili, koje su zakucali u te silne blokove, onda da to ne bi ispalo, oni su sve to onom paljenom građevinskom žicom zavezali. Sad ovaj vozač je stao i gledao ovako, samo je seo dole i kaže, mogli smo da poginemo. Ja tebi ne mogu da opišem koliko je to detaljno odrađeno, koliko je to vremena izgubljeno da naprave one kajlice koji su to ušli u silne blokove. Ti bukvalno kad podigneš auto, točko je mrdaš, trunke lufta nema, u vožnji nov. Savršeno. Kad smo videli, svi smo ostali u čudu, to li je ovo realno. Ali lanac. Pa, kažem, to je ono što uvijek pričamo. Ljudi se služe svim i svačim da bi, ne znam, nešto, možda je želeo samo da prebaci auto do majstora, možda, ne znam. Opet je suludo sesti u auto sa takvim trapom. Da. Idemo na sledeću situaciju. Dakle, mehaničar je podigao auto na dizalicu i točak je samo jednostavno otpao sa auta. Evo imamo. Da, leži točka se raspao, prošao je kroz disk, pukao i disk. Kako je došlo do toga uopšte? Pretpostavljamo da je leži točka stradao i da se izuzetno mnogo pregrevao. Vidiš ovde na ovoj osovini kako je teget boja, modra boja, znači da je dolazilo do ogromnog pregrevanja tog istog leže točka i on je bukvalno toplotu prenosio na disk. Disk nije izdržao više toplotu, pukao je i ispoje. Ovakve stvari se ne dešavaju odjednom. To je imalo, da kažemo, istoriju. Znači neko je svesno vozio. Tako je, svesno je vozio, ne marući. Šta i kako. Znači, savjet bi bio, nemojte ignorisati kada čujete čudne zvuke na automobilu. Tako je, bilo kakav zvuk da vam nije standardni, svratite do majstora. Može da bude glupost od neke plastike. A koliko ti se često dešava da ljudi dođu malo prerano? U smislu da odmah dolaze i onda sad kao kad probate, sad se ne čuje. Pa dosta često se dešava, ali nikad nije prerano, znaš, nekada to može da dovede, da kažemo, do toga da bude prekasno ako se ne pojave. Zato što meni se dešavalo, na primjer, da čujem nešto, dođem jednom kod mehaničara, on ne može da nađe šta je. Dođem drugi put, on ne može da nađe šta je. I onda kad se tek skroz razlupa, ja dovezem i on kaže, aha, to je. Pa kažem, dešava se, ali bolje da dođeš, tebi mirnije glava. Dobro, idemo na sledeću situaciju. Čovjek tek kupio auto, doveze ga u servis, rekao, proverite auto kakav je. Ovde imamo Purpenu, ako se ne varam. Jeste. Koja je na mostu zalivena. Leži točak, kako veselje. Dobro, korozija. Pa dobro, mislim, ovo je generalno i pre kupovine bilo vidljivo. Gomilu check engine lampice. Purpena, da li si to nekad viđao kao... Da, dosta često ljudi to, preprodavci da to rade, guraju sajtne najčešće. I ovo sam viđao kod Peugeot 307, jer u zadnjem mostu ima šipko balans štangle koje istruli. Sad, taj most košta drugi 50 €. Razumeš? Ne, oni dignu i naliju tu Purpenu, jer ta balans štangla kad istruli, kad nađeš na rupu, ona lupa zveckama, jako nervira. Ne, čovjek je digo, nalio Purpenu, zalio faktički tu i on je rešio problem. Da to košta, ne znam, milion, čega god, nešto, to je 50 € popravka. Ti guraš Purpena. A ovi u sajtne, da, to često. Nalazio sam, recimo, napune sajtno Purpenom, a onda kupe neku aluminijumsku foliju koja se u građevini koristi. S jedne strane ima onaj kao bitulit, a s druge strane aluminijum. I onda to prevuku preko sajtne, brenerom zagriju, to se zalepi. Ti kad kuckaš to je... Da, lim.
Da. Jako je teško ustanoviti. Kad digneš ili kreneš, staviš dizalicu tu da digneš, ona proleti gore, onda ti je sve jasno. Da. Opet se vraćamo onoj priči, ljudi zarad lične koristi se pribegavaju svačemu. Kreativnost. Da. I imamo za kraj situaciju gde se čovjek žalio da mu auto ne vuče na većim obrtajima. Ovo čini mi se neka novija Honda. Da, ovo je Honda, možda sivih. Kada je majstor otvorio kutiju filtera za vazduh, našao je jedan interesantni, ručno pravljeni filter za vazduh. Jesi vidio nekada ovako nešto slično? Pa nisam. Imao sam slučaj da je čovjek ubacio filter vazduha sa kesom unutra. Filter je u papirnoj kutiji, kad izvučeš, unutra je kesa. Ali nije bio filter vazduha, nego filter kabine, srećom. I on je gurnuo onu fiokicu, to i kaže... ne radi klima. Čuješ ti ventilator, nema izdubavanja. Da, ali ovo opet vraćamo se 5 € košta filter za vazduh. Šta je dobio s ovim, zašto je ovo radio uopšte? Ovdje ga izbušio sa nekim šacima. Pa ne znam šta je pokušao. Ništa, došli smo do kraja, nadam se da ti je bilo zabavno. Jeste. I nadam se da ćeš se ponovo odazvati mom pozivu. Vrlo rado. Jer mogu još da iskopam ovakvih stvari zanimljivih. Ovo je nepresušni izbor za teme. Ali ja se nadam da će ljudima biti zabavno i ako vam jeste bilo interesantno, pišite u komentarima dole. Također, ako vam budu trebale usluge po pitanju servisa, jel tako, ovdje možete naći podatke o autoservisu Kameni. I to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se dopala ova epizoda, možete me častiti kafom klikom na dugme thanks ili hvala. I ne zaboravite da zapratite moj kanal i da koristite promo kod Turbo Price jer mi na taj način pružite podršku. Vidimo se u nekoj novoj Turbo Priči.